E sad, nastavljamo priču. Ovo su sve ustanove kulture, čiji je osnivač grad Beograd. Zavisi kolikim fontom štampate, ali eto, ne može da stane na jednoj strani. Sve te ustanove kulture proteklih dana, meseci, nedelje obilaze gradonačelnik Beograda Siniša Mali i gradski sekretar za kulturu Vladan Vukosavljević. Poznaju se sa njihovim radom. Od nadležnih iz tih ustanova saznaju šta su problemi, šta su poteškoće i naravno odlučuju o tome na koji način ti problemi mogu da se reše. Naš gost je Vladan Vukosavljević, gradski sekretar za kulturu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo sad, generalna ocena, pa ćemo konkretno o svim tim ustanovama u narednih nekoliko minuta. Gde ima najviše problema trenutno? Problema ima svugde, naravno, kao i uvek. Mi obilazimo te ustanove, ja sam ih obišao, naravno, sa mojim kolegama već odavno mnogo puta, ali ovog puta smo uključili gradonačelnika da i on sam u nekim situacijama i okolnostima proceni koliko je situacija u nekim ustanovama loša, gde treba intervenisati i već smo postavili konkretne rezultate. Mislim, kad je reč o tome gde je loše, loše je recimo u Muzeju grada Beograda, odnosno depoji Muzeja grada Beograda se nalaze u vrlo lošem stanju, u neadekvatnim uslovima. Umetnička dela velike vrednosti se nalaze u kartonskim kutijama, slike se nalaze na stalažama koje su uske i neadekvatne i mi sad vrlo intenzivno radimo na iznalaženju rješenja za hitni izmeštaj depoa Muzeja grada Beograda. Blizu smo nekog rješenja, to radimo vrlo snažno i vrlo intenzivno. Naravno, u svakoj ustanovi kulture ima nešto, da li je to broj zaposlenih, da li su to finansijska sredstva ili nešto drugo ili treće investicije, ali korak po korak rešavamo stvari. Gde problem može da se reši odmah, a gde je potrebno neko vreme i novac? Retko kad može da se reši odmah. Uglavnom su problemi vezani za finansijska sredstva. Najveći problemi su u rekonstrukciji, u adaptaciji, u zaštiti od požara, u tako obezbeđivanju ambijentalnih uslova za održavanje programa. Ali naravno neki put može da se reši nešto i odmah, nešto može da se premosti nekom intervencijom kadrovskom ili nekim savetom ili nekim ubrzavanjem postupaka koji su iz različitih razloga usporeni. Ali generalno gledano, kada je reč o našim ustanovama i njihovom održavanju, problem je investicijalno održavanje i tehničko održavanje i tu pokušavamo, kažem, da nađemo što spretnije i što brže rešenje. Dobro, pomenuli ste muzej grada Beograda i zaista je sramota da grad Beograd nema svoj muzej. Da, grad Beograd je zapravo, izvinite što sprekidam, zapravo jedini grad u Evropi koji nema svoj muzej. Mi imamo te muzeje kao pravno lice, on postoji registrovan, ljudi su zaposleni, mi nemamo adekvatnu zgradu muzeja grada Beograda, a imamo artefakte arheološke i sve druge umetničke, da, praktično od vremena mlađeg neolita do danas, jer područje Beograda je naseljeno, koliko je poznato, još u epohama vinčanske kulture i kulture lepenskog vira. Tako da mi imamo šta da pokažemo i domaćoj publici samo i svetu. Za sad nemamo gde, ali radimo i na tome. Muzej je dodeljena zgrada u Resavskoj ulici. Tamo je u toku rekonstrukcija. Dokle je ona stigla i kada bi prvi posetioci mogli da uđu u tu zgradu? Rekonstrukcija još nije počela. U roku od narednih nekoliko dana biće objavljen javni konkurs za projekat za rekonstrukciju te divne zgrade na ulici Resavske Nemanjine ulice, koja je bila vojni objekat, odnosno kasa, odnosno prva vojna akademija u Srbiji 1993. godine kao takva osnovana. Prostor je odličan, ima oko 11.000 kvadrata, ali potrebna je temeljna rekonstrukcija. Znači, uskoro, za nekoliko dana, bit će objavljen konkurs za projekat. Projekat će biti usvojen možda za nekoliko meseci, 6 ili 7, i onda kreće, kad budemo tačno znali koliko košta, jedna složena operacija prikupljanja sredstava. Mi imamo ideju da privučemo donatore iz zemlje i iz inostranstva, da obezbedimo revitalizaciju koncepta zadužbinarstva i donatorstva. Postoje naši ljudi i ovde u Beogradu i u Srbiji i naravno u svetu, u dijaspori, od Čikaga do Sidneja i svugde, koji su spremni da pomognu. Mi ćemo se revanširati tako što ćemo njihova imena da, kako treba, uklešemo tamo na neko dolično mesto. Pretpostavljamo i da li već ima nekih kontakata? Ima, održavaju se neki kontakti, dobili smo i čvrsto uveravanja od nekih međunarodnih fondacija da će pomoći. Dakle, proces rekonstrukcije, jednom kad projekat bude usvojen, to će biti ove godine, bi po našoj proceni trebalo traje ne duže od 3 godine. Sredstva koje će biti potrebno iznose negde između 12 i 15 miliona evra, što ćemo znati kada projekat konačno bude prepoznat i usvojen. I prema našoj strategiji, otprilike do polovine tih sredstava bi trebalo da obezbedi Skupština grada, a više od polovine bi trebalo da obezbede donatori, sponzori iz zemlje, iz inostranstva, domaći, naši ljudi i strane fondacije, ustanove, institucije, fondovi i tako dalje. Dobro, kad pričamo o muzejima, obično je ona rečenica, išli bi mi u muzeje, samo oni ne rade.
Pretpostavljam da se tu najviše misli na Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti, koji doduše nisu u nadležnosti grada, ali bi svakako poboljšali kulturnu ponudu jedne prestonice. Da, bez sumnje bi poboljšali. U pravu ste, ta dva muzeja su u nadležnosti Ministarstva kulture. Mi smo bili u prilici svi zajedno da u poslednjih nekoliko meseci čujemo dosta ohrabrujuće nagoveštaje iz Ministarstva kulture, da su sredstva odvojena, da se kreće sa rekonstrukcijom. Objavljena je najava da će Narodni muzej početi da radi, mislim, 2016. godine, to isto važi i za Muzej savremene umetnosti. I veoma je bitno da se ta dva muzeja otvore, da budu u funkciji, jer oni su značajna atrakcija turistička, značajna ne samo turistička, nego i umetnička atrakcija po svom sadržaju, po stvarima koje se nalaze u njihovom posedu. I kad te dve stvari budu ponovo u funkciji, mislim da će Beograd naravno moći da se pohvali jednom solidnim kapacitetom i umetničkim i kulturološkim. Naravno, sad sa optimizmom gledamo na ta obećanja, vidjet ćemo, treba biti oprezan. Juče je bila najava za Muzej savremene umetnosti da će krajem marta početi rekonstrukciju. Bi trebalo da bude otvoren 20. oktobra na 50. godišnjicu od sledećeg otvaranja tog muzeja. Da, sledećeg godine. Da, to sam ja pročitao. Nemamo razloga da sumnjamo za sad u ta obećanja. Vidjet ćemo, sve se odvija po nekom planu. Već je dovoljna nevolja u tome što ta dva muzeja, naročito Narodni muzej, ne rade već desetak, Narodni muzej već desetak i više godina. To je velika sramota za sve poslanike u kulturi koji su bili aktivni u to vreme. Jednostavno, ta stvar mora se reši hitno i mislim da su dosta snažno sad se krenulo u rešavanje tog pitanja. To je ukupna, grupna, naša zajednička sramota šta se dešavalo sa Narodnim muzejom u poslednjih 10-12 godina. Da, još jedno kratko pitanje pre najnovih vesti. Mene kao novopečenog Zemunca raduje informacija koju sam pročitao pre nekoliko dana da će Zavičajni muzej Zemuna, valjda posle koliko 15 godina, Spirtina kuća takozvana, otvoren. Da, tu smo uspeli da nađemo rešenje za rekonstrukciju tog jednog čuvenog, ajde, poznatog parketa. To je parket koji je zapravo intarzija jedna velika. U našoj zemlji ne postoje adekvatni kapaciteti da se to rekonstruiše na adekvatan način. Mi smo našli preduzeće, mislim, iz Austrije koje je spremno da uradi rekonstrukciju, da taj parket intarzijski bude praktično renoviran, rekonstruisan, obnovljen takav kakav je bio u vreme kada je bio instalisan. Jedno vreme se kaskalo s tim zato što se traži domaći izvođač, što ima dosta problema. Moglo se to renovirati i uraditi drugačije, ali intencija je bila, namera je bila da se to sačuva u što izvornijem stanju. Da bi se sačuvalo u što izvornijem stanju, to je vrlo pipav i posebno važan, minuciozan proces. I sad smo uspeli da nađemo rešenje za to i očekujemo da će već za nekoliko meseci ovaj parket, taj lepi intarzijski parket u Spirtinoj kući i Zavičajnom muzeju Zemuna biti obnovljen i da će posle 15. godina pauze Zemunci, ali ne samo vi Zemunci, nego i Beograđani i ostali, van Zemunci, što bi se reklo, biti u prilici da uživaju u lepotama Spirtine kuće, odnosno Zavičajnog muzeja. To isto je jedan od važnih projekata naših. Nastavit ćemo priču o festu, bioskopima, pozorištima i svemu ostalom što je bitno za funkcionisanje jedne prestonice, ali posle najnovih vesti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravit će danas u Štutgartu, gde će učestvovati na poslovnoj konferenciji posvećenoj ekonomskoj saradnji Srbije i Nemačke. Međunarodni sud pravde u Hagu odbio tužbu Hrvatske i protiv tužbu Srbije za genocid. Za 7 dana završava se probni rad fabrike za preradu vode Makiš 2, a onda počinje rekonstrukcija Makiša 1, kaže gradonačelnik Siniša Mali. U specijalnom sudu u Beogradu nastavak suđenja Darku Šariću za pranje para od trgovine drogom i nastavak suđenja optuženima za malverzacije u Agrobanci. U Beogradu umereno do potpuno oblačno, od podneva povremeno sa slabom kišom, najviša dnevna temperatura oko 9 stepeni. Vlada Vukosavljević, gradski sekretar za kulturu, gost je jutarnjeg programa. Pričali smo o muzejima, nastavljamo razgovor pričom o festu. Fest je svakako događaj koji uvek obeleži godinu. Ove godine počinje 27. februara. Na pre neki dan održanoj konferenciji za novinare najavljeno je da će na 43. festu biti koliko, 90 premijernih, 34... Da, bit će 90 premijernih filmova, 34 reprizna filma na ukupno 240 dve projekcije u 12 programskih celina, znači vrlo zanimljivi programi su predviđeni
broj premijernih filmova je veći nego u proteklih nekoliko godina. Organizaciji ovogodišnjeg festa pristupili smo vrlo ambiciozno. Prvi put je fest takmičarski festival, znači međunarodni žiri će dodeljivati nagrade. Prvi put je uvedena nacionalna selekcija, znači selekcija, ne prikazivanje svih filmova koji su snimljeni, nego komisija izabrala filmove domaće, koji će takođe biti u takmičarskoj konkurenciji. Tako da fest postaje jedno, kako bih rekao, stecište i jedan ovako žarište i ognjište kompletne filmske produkcije onoga što je najbolje u Evropi, u svetu i u Srbiji. 12 programskih celina koje su umetnički direktor i selektor Jugoslav Pančić. Čim je Jugoslav tu, ja verujem da će to biti. Jeste, Jugoslav tu daje jednu čvrstu garanciju da će stvari biti kvalitetne, na to još kolega i tako da, jedan vrsni poznavalac filma, naravno i naš mladi reditelj Mladen Đorđević. Njih dvojica su se pokazali kao odličan tandem, napravili su vrlo zanimljive programe, znači fest više neće biti, barem se mi nadam ove godine, sigurno neće biti samo festival takozvanih blockbustera, onoga što je bilo najkomercijalnije, najposećenije u protekloj godini, već će biti prikazivani i alternativni filmovi, i niskobudžetni filmovi, i art house filmovi, znači biće za svakoga po nešto, mada to zvuči malo otrcano kad se kaže, ali zaista najširi umetnički ukus publike će moći da bude zadovoljen. Time se fest, kako da kažem, razbokorio, on ima ozbiljan sadržaj, dobru selekciju i postaje jedan izuzetno snažan, modern, vibrantan filmski festival koji će, ja se nadam, već za godinu ili dve dana postati ono što je nekada bio ubedljivo najjača filmska manifestacija u regionu. Da, uložena su sredstva. Među vremenu je malo, čini se, izgubio taj primat. Pa izgubio je zato što je fest malo, kako bih rekao, izgubio elan. Postao je jednobojan, postao je sam sebi sličan, vrteo se po jednom istom obrascu. Naravno, fest je mezimče Beograda. Fest je proteklih godina bio zanimljiv i prikazivo ono što je vrlo interesantno i dobro iz svetske produkcije, ali nekako nije bio dovoljno raznovrstan. Malo i, naravno, varira u kvalitetu. Međutim, kažem, eto, ambicije su velike i mi smo uložili veliki trud i odbor festa, i selektor, i umetnički direktor, i, naravno, mnogi, i CEBEF, naša nova ustanova koja se bavi organizacijom festa. I mi smatramo da je fest već samim ovim što će se desiti ove godine već za stepenik više u odnosu na prethodni period. I očekujemo dosta i od ovogodišnjeg festa, a i od nove koncepcije u narednim godinama. Dobro. Naravno, konačni su o tome da će publika, da će kritika, vidjet ćemo kako će biti poseta, ali kažem, veliki sam optimista jer znam tačno šta je urađeno i vidjet ćemo, i to posebno naglašavam, zaista ono najbolje iz kompletne svetske produkcije, ne samo iz hollywoodske produkcije, ne samo iz ovih blockbuster produkcija, nego ćemo vidjeti izuzetno umetnička ostvarenja praktično iz cijelog sveta i to će naša publika, pretpostavljam, znati da ceni i da uživa u tome. Da, i ja se nadam. 43. je fest, a 62. put bi ove godine trebalo da se održi Beogradski festival dokumentarnog i kratkometražnog filma. U gradskoj upravi i vi sami rekao ste da se nadate da će i taj festival povratiti nekako staru slavu. To je naš najstariji festival i festival sa ogromnom međunarodnom reputacijom. On je takođe u poslednjih nekoliko godina malo kaskao. Iz nekih razloga nije bila prisutna selekcija dugometražnog dokumentarnog filma, što je trenutno već niz godina, 10-15 godina u svetu izuzetno istaknuta forma dokumentarnog filma, to su dugometražni filmovi, oni nešto manje koštaju i tako dalje, prikazuju razne, obrađuju razne društvene, sociološke, umetničke, političke i slične teme. Očekujemo veliki broj posetilaca. Selektor našeg martovskog festivala, kako mi to zovemo, je Mladen Matičević, on je uložio veliki trud. Odbor kratkog metra je takođe vrlo aktivan ovih dana i mi mislimo da će i martovski festival takođe, posle izvesne stagnacije od nekih 7-8 godina, ponovo biti jedna vrhunska atrakcija za ljubitelje, ne samo za ljubitelje, nego i za one koji tek treba da upoznaju prednosti kratkometražnog dokumentarnog i pogotovo dugometražnog dokumentarnog filma. To će biti vrlo interesantno. Dobro, sad i taj festival i fest traju po nekoliko dana, u bioskope treba ići i ostalih 360 dana. Sada kada to kažemo, uvek nam je u glavi da u centru grada praktično više da i nema bioskopa. Na to su ukazali i nedavno ovi mladi ljudi koji su, da tako kažem, okupirali bioskop Zvezda. Pod tim ne mislim ništa loše, nego su prosto ljudi ušli u taj prostor, očistili ga i emitovali filmove za šta bioskopi i služe. Da, mi smo podržali tu akciju, ja sam je podržao i moje kolege u pogledu motiva tih mladih ljudi, kako ih mi dalje sad zovemo. To su naravno neki reditelji, neki filmski poslanici mlađe generacije i ljubitelji filma, konačno i studenti. Podržali smo u pogledu motiva. Zaista je jako loša situacija sa bioskopima u Beogradu, ali s druge strane postoji jedno pravno, normativno nasleđe koje je veoma loše. Agencija za privatizaciju na jednom
jednom sastanku u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Predstavnici su rekli da je ta privatizacija obavljena de lege artis, odnosno u skladu sa zakonom. Mi nismo sasvim sigurni da je tako, opet ne možemo da sumnjamo. U svakom slučaju, i finanski... Zvuči potpuno nelogično. Pa zvuči nelogično. Sa zakonom, da. A da sad ti prostori služe kao magacin, a ne za prikazivanje filmova. Opšta procena je da je ta privatizacija obavljena na način koji nije sasvim doličan u pogledu kulturološkog dosega. Tu se nije vodilo računa. Bioskopi su prodavani u okviru privatizacijenog preduzeća kao praktično kvadratni metri prostora nekog poslovnog. Nije se vodilo računa tokom nadzora nad privatizacijom kakva je, šta će biti sudbina tog prostora. To je tretirano kao da je fabrička hala. Je malo pojednostavljeno, to je otprilike tako. I sad se nalazimo u suočenju s jednom situacijom koja je komplikovana. Praktično, formalno gledano, ta stvar je relativno nesporna, barem tako tvrde predstavnici države koji su se bavili time, a opet svi mi vidimo da je ta stvar duboko sporna. Pre nekoliko dana, pre desetak dana, gradonačelnik Beograda Siniša Mali se sreo sa predstavnicima vlasnika većeg broja tih bioskopa. Neki razgovori su pokrenuti, krenulo se s mrtve tačke. Ja u ovom trenutku ne mogu da kažem ništa pouzdanije i konkretnije o tome, ali su jede otvorena komunikacija. Interes grada je jasan. Ova akcija oko bioskopa Zvezda jeste ukazala na tu složenu problematiku i grad je zainteresovan da se barem jedan ili dva bioskopa vrate u svoju osnovnu funkciju. Kako i dokle će to ići, da li je to moguće, da li će gradonačelnik da postigne dogovor sa predstavnicima vlasnika, ostaje da se vidi. Ja sam umeren i optimista, mislim da je tu već nešto blizu nekog dogovora, ali kažem, ne bih da dajem obećanja i da govorimo o rokovima, ali u svakom slučaju jedna loša situacija je pokrenuta s mrtve tačke i mi ćemo se svi zajedno, i Filmski centar Srbije i Sekretarijat za kulturu i drugi subjekti u ovom društvu, nastojat ćemo zaista snažno da se nešto na tu temu promeni. Naravno, sve mora da bude u skladu sa zakonom i sa pozitivnim propisima. To ćemo pratiti svakako, ali baš kada ste posetili te mlade ljude, kako ih zovemo, u bioskopu Zvezda, tada ste rekli da će grad Beograd napraviti spisak svih nekih institucija koje su vezane za kulturu na bilo koji način i da ćete pokušati da izdejstvujete da se ti objekti i te institucije izuzmu iz privatizacije. Dokle se stiglo? Na tome se radi. Nažalost, proces privatizacije je u većoj meri okončan, ali u svakom slučaju mi sad radimo upravo na tome da se ne ponovi situacija, da se neko kulturno dobro ili prostor od značaja za kulturu da ne bude privatizovan po ovom modelu. Mi ćemo uskoro izaći u javno sa tim, naravno obavestit ćemo i druge nadležne državne organe. Dakle, trudit ćemo se da ne napravimo greške koje su bile pravljene u prošlosti. Jer jednom kad se takva stvar pravno završi, onda je to vrlo teško vratiti u pređašnje stanje. Da. Znači, nastojat ćemo, pratimo situaciju, vodit ćemo računa, upalili smo sva svetla, kontrolišemo, gledamo, ali, kažem, veći deo tih procesa je završen. Sad, znate kako, sa bioskopima je situacija u Evropi i u zemljama poput Srbije ili sličnim zemljama, malo boljim, malo lošim u finansijskom smislu, je obeshrabrujuće. Uglavnom, postoje multipleksi, znate već kako to izgleda, mi to imamo u Beogradu na 2-3 mesta, ali klasični bioskopi sa nekim umetničkim repertoarom i sa nečim što je zanimljivo za određen sloj publike i što mora da postoji, takođe nije blistavo rešeno ni u mnogim drugim zemljama, jednostavno je kriza, danas filmovi se gledaju i preko interneta i ovo i ono, može se lako doći. Mi imamo s druge strane vrlo ohrabrujuću stvar, to je muzej kinoteke u svojoj renoviranoj zgradi koja je spektakularna, ne znam, vaši gledalci, naši sugrađani su imali prilike da vide spolja, većina, ja im savjetujem da odu tamo da pogledaju jedan bogat repertoar filmski. Upravo u kinoteci se čuvaju stari filmovi, imaju vrlo raznovrstan program i ono što nema u standardnim multipleksima može da se sa velikim zadovoljstvom pogleda i u muzeju kinoteke. Mi ćemo nastaviti, kažem, ponovit ću da barem dva bioskopa manje u Beogradu osposobimo za tu svrhu. To nije jednostavno, jer jednostavno duh vremena je malo drugačiji, ali mi smatramo da takvi bioskopi treba da postoje. Mi vas podržavam u toj nameri. Rekli ste spektakularno izgleda muzej kinoteke, spektakularno izgleda i sada Malo pozorište Duško Radović i to je bila zaista dobra vest. I ono spektakularno izgleda. Na kraju prošle godine, da. Dve godine je trajala ta rekonstrukcija, sada je pozorište ponovo na... Jeste, pozorište je ponovo u funkciji, zaista je prostor izuzetan, jeste malo bilo usporeno zbog nekih, vrlo su strogi propisi o protivpožarnoj zaštiti, tu su bile neke stvari koje je trebalo doraditi, neke sitnice koje je trebalo, baš možda i ne sitnice, ali u pogledu sigurnosti, radi se o dečijem pozorištu, mora da bude sve apsolutno bezbedno i u tom smislu je došlo do izvesne docnje. Međutim, zgrada pozorišta Duško Radović izgleda izuzetno. Oni su krenuli vrlo ambiciozno u nove programe. Također pozivam naše sugrađane da povedu svoju decu, svoje najmlađe u Duško Radović, kao i druga pozorišta dečije i u Boško Buha i u Puž i u Pinokio. Tada je najavljena i rekonstrukcija
pozorišta Boško Buha i dečijeg kulturnog centra prilikom te svečanosti otvaranja pozorišta Duško Radović. Dokle se u tome stigli? Što se tiče pozorišta Boško Buha, rekonstrukcija je upravo u toku. Boško Buha ima svoj program u Domu kulture Vuk Karadžić, privremeno. Dosta značajna sredstva za Boško Buha su nađena od sponzora i od donatora. Različita pravna lica su se zaista postavila vrlo korektno i očekujemo da će tokom ove godine Boško Buha se pojaviti u novom ruhu. Boško Buha je bio vrlo zapušteno pozorište, decenijama tu nije ulagano ništa i sada kad to treba renovirati i srediti kako doliko je to. Znači i promjena sedišta i kompletne strukture i mehanike i struje i koje čega. Tako da ja očekujem da će vrlo brzo, možda za manje od godinu dana, pozorište Boško Buha sijati jednim jakim sjajem. Da će to biti već pored svoje standardne dobre reputacije, da će biti i sam ambijent izuzetno modern, kvalitetan, bezbedan i privlačan, kao što je sada Duško Radović. Tako da što se tiče dečijih pozorišta, mi posvećujemo značajnu pažnju. Tako sad ispada posvećujemo svemu značajnu pažnju. Tako je, zaista. Mislim da rekao na početku spisak od koliko, 30, koliko ste? 34 ustanova, sad je u snimanju i 35 od ustanova kulture Vuk Stefanović Karadžić. Upravo to sam htio da vas pitam. Neke ustanove kulture ste iz vaše nadležnosti prebacili u nadležnost opština. U pitanju su Mladenovac, Grocka, Rakovica, Sopot, ako se ne varam, tako, Lazarevac, da. E sad, odmah sutradan sam pročitao naslov u novinama, niko neće kulturu. Dakle, bili su, da kažem, ljuti na vas zbog toga, jer kažu, mi u svojim budžetima i onako imamo malo para, strahujemo da sada nećemo imati novac za te centre kulture i da svojim sugrađanima nećemo moći da ponudimo neke kvalitete programa. Zašto je grad odlučio da to prebaci na nadležnost? Da, moram da naglasim da to nije bio isključivo jednostrani potez grada, to je urađeno u dogovoru sa opštinama. Jednostavno je... Otkud onda kuknjava? Pa znate kako, sad teško je reći odakle kuknjava, ljudi su navikli da dobiju sredstva iz budžeta grada, što nije sasvim čudno i neobično. Međutim, to je deo jednog šireg koncepta decentralizacije kulture. Mi smatramo da je logično da ustanove kulture koje deluju na takozvanim, to više nisu prigradske opštine, ali mi ih po inerciji nazivamo prigradske opštine, rubne da ih zovemo i tako da u pravu ste, treba da vode računa o kulturološkim i drugim potrebama tog tipa građana koji žive na teritoriji te opštine. Ako vi imate situaciju u kojoj se to sve finansira iz grada, grad postavlja upravne odbore, grad postavlja direktore, praksa je pokazala da jednostavno to nije sasvim adekvatan način. Bolje je da se naša procena je takva da je bolje da se ti prigradski rubne opštine da imaju da budu posvećeni isključivo kulturnim interesima lokalne zajednice u kojoj žive. Sad naravno to u izvjesnoj meri opterećuje budžet, ali ove godine će oni biti finansirani kao što su bili i do sada i mi smo napravili jedan fazni proces kako bi mi korak po korak finansiranje prelazilo, ali naravno otvara se, vi kad izgubite pod navodnicima jedno, otvara se nešto drugo. Jednom kad osnivačka prava preuzmu opštine, tada će svi ti centri za kulturu moći da učestvuju na konkursu grada Beograda. Sad ne mogu da učestvuju, nisu mogli, jer ne mogu ustanove, će i osnivač grada učestvuju na konkursu. Naravno, mi ćemo ohrabriti, i to već činimo, naše ustanove kulture, sve su naše, naravno, i ove koje su na gradskom budžetu, da svojim programima gostuju tamo. Znači, to je, kažem, deo jedne šire kulturne politike, nazovimo je tako, decentralizacije kulture. Naravno, uvek ima nezadovoljnih, naravno da će... Jer kažu, evo, uzeli ste Vuk Karadžić u nadležnost grada, a oni tvrde da, ne znam, Zvezdara mnogo bolje finansijski stoji nego, recimo, Grocka. Pa znate kako, mislim da to informacija koja nije i podatak koji je trebalo malo bolje da provere. Situacija finansijska sa Domom kulture Vuk Karadžić, čiji je osnivač bila opština Zvezdara, je bila vrlo zabrinjavajuća. Oni su praktično sad u procesu likvidacije. Prezaduženost je bila takva da onemogućavala rad te ustanove i grad Beograd jednostavno smatrao da u tu zgradu je uloženo dosta sredstava svojevremeno, ona izgleda jako lepo, ali opština Zvezdara, sad ja neću da otvaram ovde neke prostore za veliku debatu, ali prosto činjenice govore tako da se poslovalo kako se poslovalo i Dom kulture Vuk Karadžić je došao u potpuno nemoguću i neodrživu finansijsku situaciju. I naravno sama opština je pokrenula proces likvidacije te ustanove. Grad je smatrao za shodno da se sačuva tradicija Doma kulture Vuk Karadžić, da tamo postoje dve pozorišne scene, tamo postoje galerija, postoje drugi sadržaj. Jednostavno mi smo smatrali da to ne sme da se ostavi tek tako i ušli smo u proces osnivanja paralelno nove ustanove kulture čije će se biti tamo. Znate kako, ustanove kulture koje se nalaze u širem centru grada, a u ovom slučaju Vukov spomenik je sam centar grada, svojim programima privlače veliki broj ljudi.
Beograd ima širi centar, sigurno ima preko milion stanovnika. Prema tome, nije to ista stvar kad vi radite u nekom domu kulture, u nekom rubnoj opštini, da imate određenu publiku i tako dalje. Znači, nije to sasvim jednostavno tako reći, mi ćemo imati para, nećemo imati para, uzeli su ovo, nama su oduzeli ono. Ta stvar je složenija, treba je objektivno sagledavati. Mislimo da je potez grada, kada je reč o revitalizaciji rada Doma kulture Vuk Karadžić značajan i dobar potez, čiji će se efekti tek videti. Da, dobro, pričali smo o pozorištima za decu, za one malo starije. Vest koja je bila na naslovnim stranama svih novina i medija su nedavni redovi ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta, kada su se karte prodavale za 100 i 200 dinara, što s jedne strane govori o tome da su ljudi željni pozorišta, a s druge strane govori da možda nemaju novca da idu toliko često u pozorište kada nisu ovakvi popusti kakvi su bili. E sad, kako pomiriti te dve, tri, pet stvari? Dakle, ljudima omogućiti da gledaju predstave po nekoj pristupačnoj ceni, s druge strane, pozorištima omogućiti da posluju rentabilno i da imaju s treće strane kvalitetne i dobre programe. Sad se postavio jedan zadatak koji liči na kvadraturu kruga, nije to tako jednostavno rešiti. Ali ono što je ohrabrujuće jeste činjenice da kada su cene karata popularne, kao što je sad slučaj, ogromno interesovanje za pozorišnu predstavu i opšte pozorišnu kulturu u širnom smislu. To znači da ono što se ponekad priča kao da smo mi, ne znam, u jednom duhu vremena koji negira i smanjuje potrebe za kulturu, da nisu tačne te ocene, jer ovo je dobar dokaz. Naravno, u ovom slučaju je jedna banka pomogla i dotirala cenu karata, malo zbog marketinga, malo zbog ovoga, zbog onoga. U svakom slučaju ta akcija je uspešna i zaista se pokazalo da su ljudi željni i žedni kvalitetnih pozorišnih predstava. Naravno, ta cena u ovoj našoj kompletnoj situaciji ne može da bude redovna cena, ali možda postoji prostor da ove cene koje su sada budu nešto malo smanjene, ali to je sad jedan poseban problem funkcionisanja pozorišta, njihovih troškova. Mi radimo intenzivno na pravljenju jednog modela koji će možda biti malo bolji nego što je sada. Pozorište je skup sport, da se tako izrazim. Imaju često veliki broj zaposlenih neka pozorišta. Predstave su, naravno, produkcijski zahtevne i finansijski zahtevne, a onda je pitanje koliko, kako one mogu finansijski da se opravdaju koliko cena ulaznica nije 1000 dinara. S druge strane, ono što je osnovno za najveći broj korisnika tih usluga, da živimo u vremenu ekonomske krize, ne samo mi, nego čitav region i čitav svet, i da se jasno pokazuje da po tim cenama pozorišta ne mogu da budu puna. Taj problem i taj dualizam nije lako rešiti, ali mi ćemo imati uskoro neke predloge, to se sastoji u nekoj racionalizaciji, u nekim, naravno, povećanju sopstvenog prihoda, u malo povećanju marketinga, ali ono što jeste suštinski ohrabrujuće, to je da je Beograd, kao što je od uvek bio, žedan kulture, žedan kvalitetnih stvari i da kada se ponudi razuman finansijski i programski koncept, kao što je to slučaj u drugim ustanovama kulture u Beogradu, kad god imate odličan film, odličan koncert, dobru izložbu, sve dupke puno, interesovanje je ogromno. Znači, naše je da probamo da nađemo model kako u vremenu finansijske krize naši građani mogu opet, a da pozorišta ne budu na velikoj šteti, u razumnom nekom balansu, da postoji ta sinergija i da se izađe u susret potrebama jedne i druge strane, što nije lako, ali neki model je već na vidiku, da kažem. Gospodine Bogosavljeviću, dosta toga dobrog ste najavili. Mi ćemo pratiti realizaciju. Molim vas, pratite. Pa ćemo se videti opet. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. Vlada Bogosavljević, gradski sekretar za kulturu, bio je gost jutarnjeg programa Studija B.